Zdrav svima ljudi, ovo je još jedan video na mom kanalu, a danas kao što vidite po naslovu klipa dobio sam bibi. Nažalost nisam to snimio, ali nema veze. Samo sam gledao neki video na YouTube gdje je neki dobio Spike-a i ja sam odigrao jednu partiju Big Game-a, osvojio sam jednu kutiju. I otvorio sam, znao sam da mislio sam da neće ništa da bude i iskočila je bibi. Dobro, danas ćemo odigrati jedno, dva, tri, četiri, pet gejma sa bibi i malo ćemo igrati sa ovim skinom za Broka. Da vam pokažem moj brat koliko se boostovao sa trofejima. Kao što vidite, on ima 4 bravlera na preko 500, u stvari 2 na preko 500, a 2 na 500. Tako. Ja sam ga sad prestigao sa trofejima, zato što sam dobio bibi. Sa njom planiram do nekih 350 i sa ovim ostalim nekako da probam da dođem do 8000 trofeja. Ako ne iskoči još neki bravler. Pa hajde da krenemo. Evo nas, ušli smo u prvi game. Ovdje neko već... Da. Sad ćemo da ga... Da probamo da ga zeznemo za kutiju. Nije glup. Ovo je... On će me. I da. Au, koliko mi je pomogla ova Piper da preživim. Mislim, nije ni bitno što je ona uzela par cubes. Probat ću sad nekako da se izvučem da preživim. Ali ova Piper ili auto-aimuje mnogo ili stvarno dobro cilja. Dobro, sad mora da se sklanja. Ja ću da ga čekam. A ne. Mislim da sam 6. Da, plus 1. Super. Morat ću sad da rejectam mog brata. Posle ćemo da igramo. Dobro, sad sam stavio ovog Karla i Bibi da se biju. Tako da super. I evo nas opet ljudi, ipak neću da igram sa Bibi, pošto svi znate kakva je ona. Igrat ćemo jedno, dve, tri partije sa ovim Brokom, samo da ga nađem. Dobro. I na ovog krova. Pogodio sam ga. Ne bi mi bilo pametno da mi se približava. Saterali smo ga u ćošak. On je umro. Ja neću da timujem s ovim pokom. Dobro, ova Shelly, sa njom sam u stvari mogao da timujem, ali nema poverenja sad u mene kad sam je već izdao i ispucao.
Sumnjam da ovdje neko, ali znam da bi mi već iskočio, tako da ne ide. Ovo nisam pogodio Shelly. Probat ću sad ja da ubijem. Malo teže. To sam da kažem, ipak nije, ali nije što nije nije. Ovdje sam gotovo, da, nema ovdje ništa, treće mjesto, dobro, nešto je palo, ali dobro, nema veze. Izvinite ako vam je zasmetao ovaj zvuk, ali neće više. Ja ne, pogodilo me. Dobro. Malo sam sad auto-aimovao, ali nema veze. Napunio sam pola ultija. Dobro, nema veze. Peti sam plus 3, valjda. Plus 2. Dobro. Ajde, još jedan game i to je to. Ne znam da li ste sada vidjeli, ali mislim malo pre, kad sam pokazivao bravere, kad sam preduzim bloka, nabudio sam još jednog bravlera, tj. Boostovao sam još jednog bravlera do 500 trofeja. I to je, neću da kažem, napravit ću poseban video o tome. Ja, pa ja nju ne mogu čak ni sa auto-aimom da pogodim. Dobro, sad imam s ovim Darylom, što je super. Dobro. Sad ću ga namjerno ljubav. Ali on će meni. On sad može od ovaj tu kaktus pa pravi meni. Dobro, valjda ovaj Daryl timo sa mnom. Mislim da timo sa mnom, neće da me ubije ovaj Daryl. Ljudi, ali sam ga sad ovog dobro rešio. Dobro, to je to što se tiče ovog videa, ako vam se svidio možete ga lajkovati, šerovati i subscribe-ovati se na kanal. To je to što se tiče ovog videa i ćao!